Što me sprečava da te sad ubijem? Mene zanima da zaštitim Petra i moju porodicu. A nikad ništa normalnije nismo uradili. Tako je, bate. Tada sam mislio da si izdao državu, da si izdao mene i to me bolelo. Nisam mogao da odbijem ponudu. Sad treba samo da im prepustim posao. Ko je umro, umro je. Ko je ubijen, ubijen je. Pokajanje je jedini put ka milosti. Znaš ti koliko je grobova zbog mene iskopan? Sve vidi, sve mu javljaju napred, uvek je korak ispred svih. Što nas ne bi ubio? Što nas do sad nisu ubili, a toliko su pokušavali. Ne, da te marš. Južni vetar, na granici, poslednja epizoda, nedelja u 20, na prvom.